moram da kažem da se ponosimo. Jedinstveni smo u Srbiji, treba da se ponose svi Pirotčanci. Beograd je posle nas krenuo, sada nas svi pomalo kopiraju, ali ono što je meni fantastično i ono što mislim da ostali srpski gradovi nemaju ovakvu mladost. Znači, ne bi ovakva manifestacija uspjela da nije ovoliko bilo djece na programima. Ja uvek pričam da djeca nikad nisu kriva, imam ja djecu i ona su pored kompjuterom, više sede nego što se igraju, ali ako im ne organizujete slobodno vreme na kvalitetan i sadržan način kada im je najdosadnije za vreme zimsko-školskog raspusta, onda ništa niste uradili. Mi smo ponudili preko 57 ili 58 programa, rekao sam jedinstveni u Srbiji, jer dete ovde koje živi u Pirotu, mogu i gosti slobodno koji im dođe za vreme raspusta dođu, u 10 sati ujutru ide na skijanje, vozi ga autobusi, tamo ga čekaju strukture skijanja, žičara je besplatna, to nema nigde u Srbiji. Ako vam kažem da je 30 do 40 evra jedan ski čas obuke skijanja na Kopaoniku, onda možete zamisliti šta mi sve radimo za našu djecu. Znači, svako pirotsko dete, ne samo skijanje, može da nauči potpuno besplatno da skija, posle toga da dođe na bazen da pliva, da nauči srednjoškolci da rone. Imamo iznenađenje u toku zimskog raspusta, spremili smo 2-3 žurke na klizalištu gde će biti DJ-evi, tako da mislim da stvarno pirotska deca će imati jedan sadržaj kvalitetan zimski raspust. Pa na samom otvaranju smo podelili preko 3000 onih individualnih kartica, tako da ostavili smo negdje još 1000 u rezervi, jer prvi put imamo odvojene programe za predškolski uzrast, za školski uzrast i za srednjoškolce, tako da mislim da ćemo ove godine blizu 4000 dece imati na svi programi, svako dete može da pronađe program za sebe. Da li je to sportski, da li je to škola glume, škola stripa, škola tkanja, svako će sigurno izabrati već nešto za sebe.